ćemo ući. Da, da, da. Ovo stvari, ne treba li. Samo se pratite. Sirojalo, idem ja na sjedlo, pa mi reci kada da gleda. Da. Pečko, materino, pečko, materino. Aj, ja ne znam kako će. Pečko, materino. Pratit ću konop. Ti ako treba samo šijaj nazad i gotovo. Sada vidim. Da, da ga ne bacim. Da. Evo, žesto što ga ide. Da. Ajde, idi na sidru, idi. Neći kamera kamera.